Pregled kod izabranog lekara u ambulantama Doma zdravlja Pirot moguće je zakazati pozivom brojeva telefona call centra 010 311 723 i 311 725 do 14 sati i tokom celog dana na telefone ambulanti Doma zdravlja. Sistem zakazivanja pregleda kod izabranih lekara neće biti moguće sprovesti u potpunom obimu, jer se još uvek beleže sporadični slučajevi obolevanja od koronavirusa i COVID ambulanta zbrinjava sumnjive pacijente na koronu, kaže za televiziju Pirot direktor Doma zdravlja dr. Radovan Ilić. Tek kada bude ugašena COVID ambulanta, svi kapaciteti za zbrinjavanje pacijenata bit će u funkciji, kaže Ilić, dodajući da služba za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva ima 25 lekara koji rade u 4 ambulante Doma zdravlja. Uskoro će ponovo početi sa radom i 3 terenske ambulante. U prethodnom periodu data je mogućnost da pacijenti kroz te takozvane kratke posete obezbede i svoju hroničnu terapiju. Oni će moći i dalje telefonom da zakazuju svoju terapiju, pri čemu postoji jedno ograničenje za one pacijente koji imaju obavezu plaćanja participacije, odnosno svog učešća u zbrinjavanju. Oni moraju da se jave svojim službama, svojim izabranim lekarima koji će im aktivirati terapiju. Terapija je ostala i dalje po onim standardnim procedurama, ona se propisuje na određeni vremenski period, tako da u tom vremenu pacijenti neće morati da dolaze kod svojih lekara. U COVID ambulanti trenutno rade 3 medicinske ekipe, a broj pacijenata koji se obraćaju lekaru se znatno smanjio. Cifra se kreće uprosečeno gledano 2 do 3 nekada u toku nedelje. O tome govori sam izveštaj Zavoda za javno zdravlje, to su kretanja na nivou regiona ovde u našoj sredini. Ja sam juče doneo odluku i uputio zahtev Zavodu za javno zdravlje da razmotri mogućnost ukidanja dečje COVID ambulante, obzirom da tamo više nedelja unazad nemamo ni jednog pozitivnog pacijenta, a imamo sve one druge sezonske respiratorne i ostale infekcije koje se dešavaju u ovo vreme. Vakcinalni punkt za masovnu imunizaciju je zatvoren. Građani koji žele da prime neku od vakcina mogu to da učine tokom celog dana u ambulanti Pazar, kaže dr. Ilić.